Znači, tamo sam pomislio kako sam se još išao i kao sad sam super za vlogmas. Skapiram da će mi izaći neka groznica ovde. Znači, ne da mi se. No, živ se čovek, na sve navikne, tako da ćete i vi na ovu moju predivnu groznicu. Htio sam da kažem da se mene više isplati da dođem u Novi Sad, da se ošišam, nego da se šišam u Beogradu. Znači, u Beogradu mi naplate 1700 dinara, kao fade da ti naprave, a 1500 dinara je kao obično da te ošišaju. Dok ovde u Novom Sadu 630 dinara, 700 s bakšišom, znači u Beogradu ne dam bakšiš na šišanje, gdje za 1700 dinara možeš da... E sad, meni je palo na pamet da pozajmim vlog kameru od Saše. Međutim, sada je 12 sati, a Saša Miladinović spava do 1 ili 2. Tako da, ništa ćemo da imamo da Saša da se javi. A few moments later. Pa da, Saša Miladinović se ne javlja na telefon. Ove, ja sam na to navikla. Ništa novo, ništa strano. I evo ljudi, stigao sam u Beograd, ostavio sam stvari i odmah idem da se vidim sa Stefanom, zato što se Stefan preselio na Vračar. Tako da idem da vidim kako izgleda stan, nisam uzao ništa za useljenje, pošto nije ni on meni, dok ja nisam podsjetio. Idem čisto da banem i onda ću se vratim kući da završim neke poslove i to je to. Ali jako sam srećen što je meni Saša pozajmio vlog kameru, pošto ja svoju nemam. Tako da sad će biti mnogo lakše za snimanje. Bože, svi prijatelji su mi se preselili na Vračar, ja ne znam šta je ovo, bukvalno ja sam sledeći. Ne, ovo stvarno nema smisla, znači, skoro godinu dana je prošlo od početka pandemije, ja i dalje zaboravljam masku. Znači, ludim. Ludim, zato što mi se ovo bukvalno dešava na svaka 2-3 dana. Pristižemo kod Stefana. Kuda? Zajebao sam se. Usmo. Dobro, dobro. Izvolite, izvolite. Hvala. Izvolite u salonu! Jeste li za kafu? Ja. Je li to za javnost ili... Naravno da je za javnost, što si mislio, da. Za javnost? Bacit ćeš na YouTube, ili? Ma da. Neki život. Kažite vam, tur vašeg novog stana koji izgleda fantastično. Dobro. Welcome to my crib. Ovde su sve moje kombinacije koje možete vidjeti. Koje vidjete na Instagramu, ne, malo Instagram Gucci, tako, malo... Tu je svašta nešto. Versace. Gdje vam se nalazi dnevna soba? Ovo je taj neki dnevni prostor. Dobro. Dakle, tu su police sa svim tim nekim mojim uspomenima, zajebacijama. Evo, mani zekavica kupila isto ovo. Da, i tako ima, mislim, svaka palica ima neku svoju priču. A gde je nešto od mene, nema ništa od mene. Pa, nažalost, ti mi nikad nisi dao nešto što mogu da stavim na palicu. Da, sve je previše ali, eksplicitno. Ali, tvoje stvari su u kuti, zapravo si ti ovde, ti si unutra. Da, ja sam... Ali to ne smijem da otvaram bukvalno. Naravno. Ne, to ne, nikad. Jako, lepo i ova slika, znači, molim vas... Slika, molim vas, to je... Andreja Pljakić, umetnica. Andreja Pljakić, ovo je... Jako poznata umetnica iz Beograda. Da, umetničke slike linije za pratite na Instagramu. Da vidimo, ima i keša ovde, ima se, dobro je. Dok se živi na čuburi, može. Da vidimo terasu. To je mali Harry Potter moment. Ali ova terasa je zatvorana koliko je. Da, ali evo sad ćemo mi napraviti... A mi možemo napravimo ugođaj. Mi možemo napraviti otvorenu terasu. Jako lepo, moram priznati. Ja je ovo i mesečinu. Da, i onda to prosto bude terasa full. Idemo dalje da vidimo šta se nalazi u Stefanovoj kuhinji i da bacimo pogled na frižider. Može, evo, izvolite. Molim vas, čisto vidimo da li imate čime da nas po... Bogato! Bogato! U frižideru sve zdravo, evo, paprika, proteini, proteinske čokoladice. Jako, sve su neka ruska salata, to je neka francuska salata. Imamo veoma lep... Pa veliko je, mislim, kao mislio sam da je manje mnogo. Da, tu imamo jedan spavaći deo. Ove zavese mislim nikako ne da pio. Da, to mi štiti čisto što. Znači, katastrofa. Da ste mi poređali vaše džinđuve. Moje džakonice, tako je, da. Pišite u komentaru da vam sviđa Stefanov stan. Da vidimo koliko je čist WC. WC je čist, da, dobro. Pa dobro, kad se tek usijem. Javit ćemo vam se posle. That's when you call me, that's when you call me, ljudi, utrpao sam se da su mi crvene uši. Bojim se da nemam korona. Brate, uši se nekad za crvene jer te ljudi ogovaraju. Znaš to? Ne. To ti je kod nas na Kosovu kad te neko ogovara kao crvene ti uši. E, možda me neko ogovara. Dobro jutro, ljudi. Božao što imamo ovoliko svetla u stanu. Znači, to mi je bukvalno ono najbitnija stvar kada gledam stan. To lav iz mog podznaka zahteva. Danas kupujem novi objektiv. Bio mi je preko potreban.
i sad će bukvalno da istrčim iz kreveta zato što sam preuzbuđen zbog toga. Tako da snimit ćemo neki unboxing, pošto vas to jako zanima. Jako bi spao. Sanjao sam neke gluposti i sutra onda imam neko snimanje i tamo ću da testiram novi objektiv. I'm so excited. Oh my dear friends, I'm so excited. Oh, what's gonna be? Budite mi pozdravljeni, radni narode. Imam toliko obaveza koje su na holdu. Koga šiša? I ljudi, evo ga, stigo je novi objektiv. 28-75mm. Dok sam ja to izvukao, ću ga prikačim na aparat. I evo ga prikačen na moj Sony. Ovdje sam malo stavio čisto sa story. Jo, ljudi, putuje mi se negde i slika mi se sa svim živim. Ovde je 28, ovde je 85. To je to od mojih obaveza danas. Šalim se, sada ću da radim. Imam baš dosta posla, sam jedva čekao da obavim. Vidimo se posle. I evo, ljudi, moji, stigli smo kod Bojana. Ne mogu da zaderam. Boki je uredio stan. Boga mi, praznična atmosfera, iskreno. Praznici nam skriši. Vidi avokado. Preslika. A što ne upališ ovo atmosferično svetlo da pokažemo ljudima koliko si bogat? Luks, prosto luks. Ću vam pokrenuti šta sam ja... Šta sam ja vama doneo? Šta si nam doneo? Smoki. Šokirana, izgrožena. These are the few of my favorite things. Danas sam i jedan Next Joy. Uj, muđa najgore. Ja znam ovince. A šta je bežalac dana? Dobro, raspoloženje. Sad se vraćam sa Lekinog brda. Išao sam peške, jer volim. Kao, sad sam u fazonu, jao jebote, pošto nije toliko daleko Luka. Kod nas u Novom Sadu prosto imaš centar. I kao to je to, ti si u centru. Sve dalje nije centar. I dalje se navikao na Beograd i dalje mi je ogroman. I onda ja kad sam se prvi put selio, ja sam bio u fazonu, bože, ja moram da živim na Dorćulu, moram da budem u centru. Nije to zašto sam ja neki snob ili zašto imam neke komplekse. Ne, nego svugde volim da imam peške kao Dorćul, prosto tu. Mislim, jako me sramota sad ovoga što ću reći, ali kao meni su stvarno u tom momentu, tipa ne znam, Crveni krst ili Čuburski park, bili kao pizda materina. Bukvalno meni to delovalo se jako daleko, na mapi. Besi se, šta sad? Mislim, živ čovjek, pa šta sad? Ovo, a u suštini su fenomenalne lokacije. Eto, to sam želao da podelim sa vama. Ali fora je što su meni svi prijatelji govorili ovdje iz Beograda kao Luka, ne blamiraj se. To ti je sve i dalje fenomenalna lokacija, ali ne, ja sam... Ja sam da ću se očuti od ovog vetra. Tako, eto, istražujem i dalje grad. Eto, jedna lekcija. Bio sam danas i na Čukaričkoj padini, bio sam na Banovom brdu. Bio sam čak i na Konjerniku skoro. I upravo tražim stan. Tako da ako nađete nešto, javite mi. Zašto planiram da se od 1. januara selim. Jer kao, nova godina, novi list, novi ja, novi promašaj. Šalim se. Eto, to bi bilo to. Vidimo se.